Ovom prilikom ću vam pokazati kako se radi vrlo jednostavna vežba koja se zove Velika pečurka i 5 pečurkica. Prva alatka koju biramo je elipsa. Izabrat ću ovu debljinu linije, vi možete to da uradite kako god želite, i napravit ću telo pečurke. Ostajemo na alatki elipsa, držite pritisnut shift i napravite jedan pravilan krug. Uzimam alatku linija i ovaj krug delim alatkom na pola. Kantica, crvena boja, polovina kruga biće zapravo šešir pečurke. Uzimam gumicu, najveću veličinu gumice, i brišem ove delove koji za šešir pečurke nisu potrebni. Pravougaonom selekcijom selektujem šešir pečurke. Vodite računa da kada selektujete neki objekat, obavezno kliknete na ovu opciju koja oko selektovanog objekta ostavlja providnost. Preneću šešir na drščicu. Pogledajte šta bi se dogodilo da smo ostali na ovoj prvoj opciji. Ovo belilo iza bi pokrilo samu dršku pečurke. Znači, biramo opciju providnost i kliknemo sa strane. Uzimam gumicu, ili ću ovog puta četkicu, najveća veličina kružnog oblika četkice, gumica, ne, ipak da, četkica, bela boja, i napravit ću tačkice na šeširu pečurke. Idemo dalje. Pravougaonom selekcijom selektujem čitavu pečurku i iskopiram je. Edit, copy, edit, paste. Evo su dve pečurke. Ovu pečurku hoću da smanjim. Evo neka bude debeljuškasta i mala. I sada imam veliku pečurku i pečurkicu. Sad mi treba još 4 male. Edit, copy, edit, paste. Već su dve. Edit, paste. 3. Edit, paste. 4. I edit, paste. 5. pečurkica. Vežba je gotova.